Posle sahrane rekla mi je Gordana da tvoja jedina svetla tačka sam bio ja. A svi mi kažu brate moraš napred, jecam brate ko da imam napad, da sme stalno napet. Pa me suze stignu opet, s mojih ruku mamu uzela je teška bolest. Bože zašto mamu morao si da odvedeš, nadam se da s druge strane opet se smeje, lepa kao pre, tamo gde je lepši dan. Mama, nisam uspeo da kupim ti stan, mama, nisam bio sin kakvog si htela, znam ni Nela, nije ćerka kakvu si htela, al ti si dala sve od sebe najbolje što znaš, kad je bilo teško uvek bila tu uz nas. Mama, moj si anđeo, znam da me gledaš, mama volim te, mama ti si samo jedna. Nisam ti rekao koliko te volim, nisam te zagrlio kada tu si bila, nisam stigao da ništa ti vratim i noću te sanjam i u snu si opet živa. O mama, nisam ti rekao koliko te volim, nisam te zagrlio kada tu si bila, nisam stigao da ništa ti vratim i noću te sanjam i u snu si opet živa. O mama. Doće trenutak kad neće moći da se živi niti od muzike, niti od bilo čega. Naravno, ako bi negde tamo našao neko svoje mesto pod suncem, ako bi rešio svoju egzistenciju u bilo mi drago. Naravno, još draže mi je da budemo svi zajedno. Imam ja 2 sina koji su sjajni momci, sjajni muzičari, koji imaju neke svoje priče koje bi možda mogli i da unuče. Sve dok ih ovako rade iz ljubavi, bit će takvi kakvi jesu. Kad budu postali komercijalni, bit će onakvi kakvi nisu. Ali će možda morati, a ja ću razumeti i to. U svakom slučaju, ako im se ukaže prilika, zašto da ne? A opet, ako im se ne ukaže, pa dobro. Tu smo pa ćemo se pomagati, snalaziti, patiti, imati lepe trenutke, ali ćemo biti skupa. Ima li koga? Kuhinji. Ćao. Strko. Ja neku ideju, neka pesma mi nešto palo na pamet, samo da je zapišem. A ja vrići na čeveče. Ja slušala sam onu vašu, mogu ti reći da vam ništa lepše ne pričam. Opa, a ne. Šta god. Pali samo glasa, dosta glasova. Jesi ti bio u Rivolu? Više malo, ali idem večeras na noć. Jesi upitaš šta? Ništa. Večeras ću da jadim. Lati tu. Jeste tamo i u sobi. Ajde da ga poskrijem. Pusti, šta radite? Šta je ovo neki deja vu? Kako se kaže? Čekaj. Jode, majkica. Pa ti je bebica. Pa ti je bebica. Ja se ne sjećam. A napišem neku pesmu kako kume igraju, ja. Ajde, treba da mi staviš u ovo. Pa posle 20 godina bi bilo. Vreme je. Evo čovjek. Kako je to u nekom country?
da ide u kantinu. Evo. Rođen sam u ovom gradu, gde gitare zvuke sam, sada znam da je sam. Prečica doznam, šta misliš? Tu gde živim ja. Tu dajmo ponovo refren. Sada znam da je san, Prečica do dna, tu gde živim ja. Rođen sam u ovom gradu, gde gitare zvuk je stran, sve te ruke žice muče, tražeći tu jednu stvar, koja ostaće za njima, kao iza konja trag. Samo jednoj ženi znam da ostao sam drag, sada znam da je san, prečica do dna, tu gde živim ja.